Nikoleta, dobar dan. Dobar dan. Čitam ja juče, alo, pratim događaje i vidim Nikoleta ušla u polufinale izbora za Miss Leta. Bio sam oduševljen. Javila se tvoja majka. Dogovorili smo u 10, bila si tačna, što je jedna od vrednosti kada je u pitanju ovako lepa ženska osoba koja ima, znači, jedan ozbiljan pristup prema životu. I ja ću najprej da te pitam gde si učila školu, šta si završila, jer čitao sam uslovi, oni će tamo dosta toga da te pitaju da vide kakvog si šireg obrazovanja. Pa u tom smislu, evo da im kažemo. Završila sam visoku poslovnu školu u Blacu, ali sam išla ovde u Dimitrovgradu, tako da sam sada po struci strukovni ekonomista. Dobro, živiš ovde u Pirotu? Tako je, da. Srednju školu? Srednju ekonomsku školu, a onda sam nastavila dalje. Ovde u Pirotu, tako je. U Pirotu ekonomsku školu. Dobro, ovo si završila? Jesam. Poslovnu. E sad, naravno, ovo što će se događati, možda te vine u svet, da te svi znaju, ali za svaki slučaj, pretpostavljam, da razmišljaš o tome šta ću dalje i ako budem mis. Tako je, planirala sam da upišem master, to je još 2 godine, i tako da bih nakon toga bila master strukovni ekonomista. Svaka osoba, pogotovo ženska, je svesna svojih kvaliteta, svoje lepote, lepote svoje duše, svesna je načina života, tako i ti. I pretpostavljam da nije bilo slučajno, gledajući te ovako, da si odlučila da pokušaš. A šta si pokušala? Pa eto, videla sam taj oglas za mis i prijavila sam se jer su mi ljudi u okolini stalno pričali da bih trebala u tom pravcu da krenem, pa sam iz tog razloga odlučila da se prijavim. I? Ajde, pričaj mi kako je to bilo sve. Pa ovako, prvo sam se prijavila, poslala sam 2 fotografije. Nakon toga sam dobila poziv da će moje fotografije biti u novinama. I nakon toga još jedan poziv da sam u polufinalu i da treba da se pojavim u Beogradu i da bude intervju, slikanje. I bila sam pre par dana na intervju i na slikanje i bilo je odlično. To je neka nova atmosfera, novi ambijent za tebe. Kako si ga doživjela? Dobro, bilo je malo treme, ali je bilo jako bitno da vladaš situacijom, da si svoja na svome. Kako si osjećala? Nisam imala tremu uopšte. Bravo. Bile su kamere svuda, svetla, fotografi. Evo i sad kamere. Evo Stefan Sima. Da. Uopšte nisam imala tremu. Ono, neku pozitivnu. E li bilo ono da se gledate u ova, u ova? Koliko vas je bilo? Pa tipa 15 nas je bilo otprilike. 15? Tako je. Od toliko koliko se prijavilo, vas 15 je ušlo u to polufinale, je li tako? Tu u tom trenutku je bilo 15. Inače u polufinalu je oko 40-ak devojaka. Da, ali u tom trenutku kad sam ja bila na... Kad si bila grupa je imala 15. Tako je, da. Da. Šta ste pitali u intervju? Pitali su me da kaže nešto o sebi, lične interesovanja, hobi i tako. Najviše da pričam o sebi. O sebi? Da. Šta si im rekla o sebi kad je u pitanju tvoje lično interesovanje? Evo da znamo i mi. Pa evo, rekla sam im da se bavim amaterski sviranjem gitare. Opa, bravo. Što nisi donela malo da sviramo? Dobro. Pričam turski solidno. Turski? Da. Bravo. Pričala sam o tome da pišem knjigu. Ti? Da. O sebi ili? Ne, u pitanju je neka beletristika, ali nije... Bravo. Zanimljivo će biti. Nadam se da ću uspjeti da je završim i da je izdam. Aha. Šta je tema? Volala se od dvoje mladih? Pa jeste tema ljubav. Jel tako? Zapravo, da. Ali je malo teža ovako tema. Dobro, šta sad ide dalje? Ajde sad da vidimo da našim gledocima... Dajana je imala odličnu, da tako kažem, marketing od nas. Javilo se i mnogo ljudi, ako ti kažem da je bilo preko 100.000, da je razbila sve rekorde, ali mi smo bili agresivni. Šta sad dalje? Trebalo bi da mi pošalješ sve što imaš u elektronskoj,
slike i to tamo što je bilo, da objavimo i to. I kako ljudi da glasaju? Glasanje ide na sledeći način, znači ukuca se MIS velikim slovima, razmak moj redni broj 27 na 6230. Dobro, to će sve da mi napišeš, molim te, da to objavimo, da ljudi znaju. I sad ćemo mi da glasamo, do kada tako? Glasanje traje, prvi presek biće do 16. septembra u ponoć. Dobro. Tako da će tada da se zna... Znači, imamo još 10 dana da glasamo. Tako je. Za Nikoletu. Tako je. Dobro. A posle toga? Nakon toga kad... Prebrojavaju se glasovi. Tako je, da, i onda se tu prosto se vidi da li će, koje su 20 finalistkinje. Ja sam video tamo, da li je to žiri, ovi što sedeli preko puta tamo? Tako je, tako je. Oni su žiri, ali prvo ide taj glasanje za publiku. Znači, koja devojka... Znači, glasove publike, publika odlučila da koliko ulaze u završnicu? 20. 20. Tako je. Od koliko? Od 35. Da. Ajde Bože, znaš. Dobro. Ti do tada te neće zvati gore. Ne. Ti sad radi na marketingu, ostavi malo knjigu po strani, malo šetaj, mi ćemo da objavimo to. Podeli, imaš svoju Facebook stranu. Tako je. Imaš, da. Sve ovo deli dalje. Pošalji, daću ti ja na koji mail, pošalji sve to, pa ćemo... Još jednom tamo, pre nego da kreneš za Beograd, da se vidimo i čujemo. Važi? Važi. Evo ti ruka, srećno. Hvala. Da, opusti se, uživaj. Si išla na more, nisi još? Nisam. Nisi. Puno obaveza. Da, imaš obaveza. Bravo. Dobro. Dobro, hvala ti što si bila ovde, hvala tvoje majci. Ona je tvoj šef marketinga, izgleda. Tako je. Gde stanuješ, u kom si delu grada? U Gnjilancu. Da. Srećno, Nikoleta. Hvala. Samo napred. Hvala.